Dobar dan. U jednoj od pesama Riblje čorbe se kaže nije red da budem sed, ja sam rad da budem mlad. Da li je anti-aging postao deo naše lične higijene ili ipak to pomodarstvo? Na šta vas asociraju plastična i rekonstruktivna hirurgija? Da li je u pitanju estetski trend ili se ipak krije nešto dublje, humanije i više okrenuto zdravlju? Koliko naši preci utiču na naše današnje izbore i na naše životne pozive? Odgovore na ova pitanja potražit ću od mog današnjeg gosta. Sa nama je dr. Igor Georgijev iz Klinike za plastičnu i rekonstruktivnu hirurgiju Georgijev. Ćao Igor i dobrodošao. Dobrodošao Vlado, drago bi da te vidim ponovo ovde. I meni je drago da se vidimo i na ovakvim mestima. Tako je. Reci mi, molim te, plastična rekonstruktivna hirurgija, ona nije baš nastala zarad toga čemu danas najčešće služi. Da, nije, znači to nema nikakve veze sa onim što se danas prvo asocira da bude, a to je estetska hirurgija i ono što je praktično ulepšavanje. Plastična i rekonstruktivna hirurgija, odnosno rekonstruktivna, nastaje još davnih dana u davnini zbog potrebe čoveka da nadoknadi svoje defekte, jel? I te neke rane metode rekonstrukcije nosa i nekih defekata na licu koje su nastajala zbog povreda pretežno se još opisuju u starim vremenima, u nekim, znači, starim knjigama koje su od pre 2 i više hiljade godina. Znači, to su prve rekonstruktivne metode i onda polako se u srednjem veku se isto razvijala, znači kako se polako razvijala hirurgija, tako se razvijala i određene način kako da pokrijete neke defekte veće koje nastaju, da bi recimo došlo do prave formiranja grane plastična, odnosno rekonstruktivna hirurgija u toku Prvog svetskog rata, kada je bila jedna ogroman svetski sukob koji je iznedrio i kroz moderno ratovanje veliki broj povreda i teških anomalija defekata na licu. I onda je tu bio Englez jedan koji se zvao Harold Gillis i on je praktično, smatra se ocem moderne plastične hirurgije. On je po svojoj struci bio ORL specijalista i praktično je on utemeljio put rekonstruktivnoj hirurgiji, rešavajući ratne povrede pre svega pilotima iz Prvog svjetskog rata koji su završavali sa teškim defektima, povredom, znači ostali su bez delova lica, bez, recimo, sa teškim povredama oči kapaka, nosa, usta, očiju, pekotinama i tako dalje, i to je trebalo ljude praktično vraćati u neki socijalni život, da ne budu nakazni, i on tada pravi jednu seriju rekonstruktivnih operacija, utemeljuje praktično struku i širi tu struku koja se od Prvog svjetskog rata se desila ogromna ekspanzija. U toku 2 rata dolazi odmah vrlo brzo i do ekspanzije one hirurgije koju si rekao, koju mi povezujemo s estetskom hirurgijom, znači u Francuskoj. Ja sam našao te stare knjige francuske gde upisuju vrlo zanimljive i estetske hirurške procedure koje danas mi upotrebljavamo negde. I onda u toku Drugog svjetskog rata se dalje razvija ozbiljno ta hirurgija i utemeljuje se i u SFRJ, naši prethodnoj državi u kojoj smo se rodili IT, i tada se formira ovde moderna isto plastična hirurgija. Utemeljuje igrom slučaja moj deda po majici, dr. Vinko Arneri, koji je bio jedno od najvećih imena i pionira u svetu i koga je direktno učio Harold Gillis 45. u Londonu. On je poslat od strane naše uspostavljene nove vlade da uči, pošto je završio u Italiji medicinu, onda je bio obrazovan, imao je znanje jezika i poslat je da uči plastičnu hirurgiju. Pre toga je bio opšti hirurg i on je doneo tu granu SFRJ i onda je otvorio centre prvo u Beogradu na VMA, gde je gde je praktično seme. Je to prva bila, ali tako? Jeste, prvo je znači u okviru vojne bolnice, kako se zvalo tada, kasnije je to prerastao u VMA i on tu utemeljuje prvu kliniku za plastičnu hirurgiju. Odatle kreće razvoj kroz sve druge centre u SFRJ, znači to su Ljubljana, Zagreb, Sarajevo, Skoplje, to su znači centri koji su otvoreni kasnije tokom tom perioda SFRJ, gde je nastala zaista jedna plejada sjajnih plastičnih hirurga i mogu reći da iz te škole izašlo zaista izvanredni ljudi koji su napravili, doprineli da se naše to ime, bivše jugoslovensko, dobro utemelji u svetu plastične hirurgije, i sve to, kažem, još jedan put ponavljam, u korenu vrlo ozbiljne hirurgije koja nema
ona ima naravno nastavak plastične rekonstruktivne hirurgije i estetska hirurgija, ali da kažemo to je ekstenzija bila neka, a ne osnova. Da, osnova je bila da se neki nedostaci nadomesti. I moram da kažem da su tu birani najbolji, jer najbolji studenti medicine, najbolji, najtalentovaniji ljudi, najvispreniji, jer to je hirurgija koja zahteva izuzetno razmišljanje, snalaženje, prilagođavanje datom problemu, to nije šematska stvar, znači da učite nekoliko procedura. Nije to kao servis, naučiš me da menjam šaf i idem. Pa da ne poredimo, banalizujemo daleko hirurgija bilo koja od servisa, ali da vam kažem, generalno, znači vi imate procedure koje mlad hirurg učite i to ponavljate i vežbate i što više radite, to ste bolji, i da ako radite nekoliko vrsta operacija i opet je danas fokus, znači hirurgija da nešto radite dobro, ne možete sve, ali generalno je to u tom momentu zahtevalo jedno široko znanje, pa i onda znači percepciju da imate osjećaj za tkivo, da imate osjećaj za različite segmente tkiva, da razmišljate, da vas tera da mislite, da se nijedan taj defekt nije šematski potpuno isti. Nije isti, znači, da. Tako da je zahtevalo i veštinu i rad i skill, jedna vrlo, vrlo ozbiljna grana gde su selektirani zaista najbolji. Da, ja sam i u najavi rekao da li naši preci utiču na naše današnje izbore i životne pozive, baš zbog toga znajući da ti je deda po majici, da kažemo, pionir kod nas toga i učio čoveka koji je postavio temelje moderne plastične hirurgije. Tako je. Jel misliš da je to do gena ili si slušao o njemu? Kako si ti uopšte ušao u ovu priču? Pa, jesam. Znači, ja sam porastao sa mojim ocem koji je bio hirurg isto i sa dedom. Znači, u kući sam imao oca koji me je isto hirurški razvijao, odnosno nije me razvijao, uticao je sigurno na mene, jel? Da budem neposredno svaki dan slušam, pa da slušam i te njihove razgovore, znači to sam nesvesno usvajao i negde sam u rano detinjstvu sam razgovarao i kad sam pitao oca koliko je potrebno da se uči, za to sam rekao da je to previše za mene i da, mislim, samo medicinski fakultet da je suviše mnogo težak i onda sam negde dugo gajio ideju da budem civilni pilot, pošto bi se to baš sviđalo, jer je Beograd 80-ih, ranih 80-ih, i srednjih, pa smo se družili u kući, dolazili su piloti koji su radili u JAT-u, pa mi je to izgledalo vrlo šarmantan taj život njihov i rekao ja ću tim putem. Međutim, dolazi u tom trenutku kad sam ja trebao da upišem početkom 90-ih, cela zemlja se malo lomi, znači nismo znali kojim ćemo putem, nije ni bilo novca za moje školovanje za pilotažu i ja šta ću, znači rekao ajde da dobro razmislim kojim ću putem, da li da nešto radim, da li da studiram, da li da ne studiram i tada se odlučio za medicinu više kao nešto što je me povuklo iz kuće nego kao ta prva želja, jel? Tako da utiču donekle, ali i životne okolnosti verovatno imaju životne okolnosti vrate na korene. Da, u korene uđe. I da eto, ćerka mi isto završava 5. godine medicine, tako da očigledno ima nešto. Kad budem radio podcast sa njom, isto ću je pitati, da li preci utiču? Da. A reci mi, ti si dugo privatnik. Da, ja sam privatnik, evo, od 2004. godine, znači sad je 22 godine sam već isključivo privatnik. Da. Svaka čast. Kako to ide u privatnom biznisu? Pa teško, znači nije veliki su izazovi kod nas. Imamo jedna stvar koja je kod nas od početka, znači od kad je praktično početa ponovo privatna praksa, to je sam početak 90-ih, ja sam od početka sve dok tad sam bio na studijama, moj otac je otvorio privatnu praksu, jednog od prvih u Beogradu i svi smo se nadali da će država negde da prepozna tu privatnu inicijativu i da polako pomogne privatnoj praksi, međutim evo ja dočekah još malo s kraj radnog veka, a ništa se tu mnogo nije promenilo, jel? Status se održava kakav je isti kakav je bio, tako da vi zavisite svesta na slobodnom tržištu, jel? I ima tu ljudi koji su napravili velike uspehe, jel, u smislu biznisa, da to na kraju, ako posmatramo taj naš posao kao biznis, mada ja to ne volim da posmatram više, ja mislim da je suština naših posla da vi uspostavite jednu odličnu praksu, manju ili veću, i da ostavite to negde, da napravite neku ekonomsku bazu koja je dobra, da može da održava sistem, ali ne kao klasična profit korporacija,
I smatram da bi, naravno treba u sistemu ljudi koji rade, da oni dobro žive, da imaju kvalitetan život, ali je ono što je možda ovde krucijalno, što nedostaje i kod najvećih sistema, ne odvajamo mnogo za razvoj, nauku i za napredovanje u struci kao privatnici, to je nešto što fali, nedostaje, a opet mogu da kažem da se svi mi borimo da preživimo, jel? I onda verovatno dok sve to zatvorimo, pa i košta sve ovde, jel? I naši životi, onda nam ne ostaje mnogo tu da viška koji bi mogli da usmerimo u razvoj struke. Da. Struka ide strahovito napred i to zaista, znači, čovjek bi trebao da razvije kao privatnik, da se školuje i da vidite, da uloži u tehnologiju. I sad ako vi imate neki temelj gde vam recimo imate određeni deo pacijenata na koncesiju, recimo, kao što je to u okolnim zemljama u Hrvatskoj i Sloveniji, vama se drastično olakšava da ta bazični element plate neke, znači, osnovne troškove OPEX, operativne troškove firme, pokrivate, odatle, ne da zarađujete, nije sad da se to bogati neko na tome što mu država daje koncesiju za lečenje, nego da praktično pokrijete bazične troškove, a da onda neko viška vrednosti koje ostvarite na privatnoj, na čisto tržišnoj vrednosti, možete da unapređujete sebe i svoj posao. Tako, i samim tim i granu u kojoj radite. I je bilo koja da je to grana. A sad mi reci jedno pitanje što mi je dosta ljudi postavilo pitanje kad je čulo da će ti biti gost. Kolika je realnost Instagram fotografija i realnosti masa nekih, nazovimo, estetskih centara, ima tako te slike koje su onako možda malo i previše doterane da bi izgledale realne. Kako se vi borite sa tim sigurno imam tih milion nelojalnih ili polulojalnih konkurencija koje objave sliku, ovako sam taknuo sam ga i on sad izgleda drugačije. To je naravno nemoguće, znaš, i ja to uopšte ne gledam, ne gledam to šta ljudi rade i to mi je prosto gubljenje vremena, upoređujem i gledam rezultate kolega koji su ozbiljni, znači ovde i u inostranstvu sa kojima sarađujem, tako da znamo mi otprilike ko šta zna da uradi. Sad, ko je naivan pa se peca na takve stvari, to je sad šta da mu radimo, znači šarena laže. Istražite pre dolaska, da li idete kod doktora ili idete kod... Danas je internet toliko dostupan informacijama uz veštačku inteligenciju i sve više ljudi koji dolazi tako što kuca, ko je dobar, ko je ovakav, ko je onakav najbolji, tako da to se već filtrira. I neko ko je malo sposoban da analizira stvari, da ne ide baš bez ikakve provere, misli da može da dođe brzo do informacije i da shvati. Sad, naravno, ljudi očekuju. Juče bi bila žena iz Švajcarske da radi facelift i kad se pokazuje rezultat, ona kaže, pa znaš šta, nisu ovo neke baš sad impresivne fotografije. Ja nisam baš, kaže, oduševljena svime time, rekao, pa sad ne znam, znači šta je cilj, da napravimo nešto što je nerealno, budete kao oštrene figure ili da napravimo neki rezultat koji je dobar, pristojan, tako da ljudi su čudni, znači svako ima svoju neku viziju, pa neko traži nemoguće, pa ode kod nekog koje to ne može da napravi, a pokazuje na slici i onda se problemi te gomilaju. Tako je. Za sve, i za ovo koje radi i za ovo koje opere. Zato sam to i pitao, jer toga baš dosta ima. Znam da su mi se ljudi žalili. Pošto si spomenuo da ljudi to prvo istraži, da treba da vide ko je doktor, ko je tu adekvatan da to radi i za to. Kako stoje naši doktori na toj, da kažem, svetskoj listi? Ja sam čuo da smo jako dobri u svetu sa doktorima tvoje struke. Pa da vam kažem, mi smo jako, znači, vrlo ozbiljno radimo svoj posao i svi mi koji smo, znači, prošli se u tu školu, mislim da možemo se uklopimo svuda u svetu i da dobijemo odlične pozicije. Sad pitanje, znači, kakvu ambiciju ima, ko će da radi ovde, ko preko, ali zaista ono što radimo apsolutno rame uz rame sa svim, znači, kolegama. Ono što je do nas, što imamo i ugradni materijal i naše hirurške tehnike, naše ustanove su zaista na nivou apsolutno nekog, da kažemo, modernog sveta. Više ne mora da se kaže zapad, je obično bio sinonim za modernost i kvalitet, ali sigurno danas i na istoku ima fenomenalnih. Ja sam radio i u Kini i u Koreji, bio na školovanju, ima sjajnih centara koji su i na istoku i na zapadu. Mislim da smo mi apsolutno visoko pozicionirani. Možda još uvek Srbija nije prepoznata kao neki supermarket u smislu da bi ljudi hrlili iz celog sveta i to opet moram da kažem
da bi tu država malo više trebala da stane u prilog privatnoj praksi, kao što je Turska recimo postala jedna... Pa sinonime za prezađivanje kose, naprijed. Da, kako ne, oni to recimo rade, to su puni su vam ulice ljude koji idu sa prezađivanjem kosa, ali i drugi, svih oblasti medicine, biosamolnice su impresivne i to je, ima i državnih, ali uglavnom je to u privatnim rukama. Onda recimo Indija vuče strahovito, oni su najveći provajderi privatne te medicinske usluge, ta cela recimo istočna obala Afrike, oni svi idu u Indiju na lečenje i zaista dobiju odličan kvalitet. Tako da to je recimo malo kad bi bilo potpomognuto da se napravi jedan ozbiljan projekat, verovatno bi mi mogli da privučemo dobar deo zapadne Evrope koji bi onda možda se zaustavili kod nas, a ne bi otišli u Tursku. Što je bilo zanimljiv državni projekat da se uradi. Eto, lepe priče, i to je nešto što bi moglo da bude interesantno. Tako da ono što je prvo pitanje osnovno, izuzetno smo dobri. To sam čuo, čak sam u Americi pričao sa ljudima koji su Amerikanci koji se bave estetskom hirurgijom i on, kad su nešto smo pričali odakle si Srbija, kao ja imam dosta kolega jako dobri, kao Brazil, Srbija, oni su super, tako da je. Da, mogu da kažem da smo u toj oblasti, pa i u drugim oblastima hiruškim, zaista smo mi dobra škola jedna, znači to se i dalje srećemo država. Da, dobro, to je jako lepo. Ono što mene zanima jeste šta je sada trend kad pričamo o estetskoj o medicini? Šta je najučestalije? Ili ima neki... Znaš šta, mogu da kažem ono što mi recimo radimo sad trenutno više, gde smo sad se fokusirali, znaš, u zadnje vreme u okviru našeg centra, to je ono što je recimo interesantno, radimo dosta muške hirurgije koja do sada nije mnogo rađena i to oblikovanje tela, i uveli smo jedan aparat koji je fenomenalan, mi ga jedini imamo na teritoriji bivše SFRJ i sa njim postižemo rezultate da možemo da zaista reoblikujemo telo na način kako to ranije nismo mogli, znači malo da nas malo koji smo pustili stomake pa nam povećalo nam se grudi, muške i tako dalje, da sve to vratimo i da redukujemo bez mnogo traume, a zaista u kvalitetu da izvučemo rezultat. To kod muškaraca je sad, recimo, nije trend, ali raste taj broj hirurgije. To je isto kod žena, reoblikovanje tela, ozbiljno, to smo se dosta fokusirali na to i, kako bi ti rekao, druge stvari su negde stvari koje radimo u sklopu našeg programa redovnog, znači fokus isto na hirurgiji lica, podmlađivanje, kompletno, hirurgija gornjih i donjih kapaka, to su stvari koje hirurgija grudi, ja mnogo radim i te sekundarne operacije, pošto mnogo žena je već operisalo grudi, pa se sad to ponovo operiše, popravlja, ponovo sređuje, tako prolazi vreme, godine prolaze, ono što smo operisali pre 25 godina, uradila je sila gravitacije život svoje, pa ponovo, znači sad se ponovo to radi. Tako da, kažemo, trendova uvek ima nekih, ali trendovi su nešto što obično nije baš uopšte prihvatljivo, nego više trend se smatra na skretanje iz nekog mainstream posla koji mi radimo. Da. Ja sam video, na primjer, to što si malo prespomenuo za tu gospođu, da li da je napraviš kao voštanu figuru ili ne. Trendovi su upravo to. Ja sam baš to pratio. Da trendovi u nekom trenutku iskoči nešto što je potpuno onako kao porcelanske lutke, pa onda više to nije interesantno. Znaš šta, ja mislim da je trend jedna stvar koja je, kako bi ti rekao, nema to mnogo nekog smisla, nešto kao velika usta, mala usta, velike grudi, manje ovo. Znači, to su sad stvari, čovjek treba da neki svoj osjećaj lepote prenese i na te ljude koji dolazi, da to treba. Ako bi se postizao trend danas treba da bude da mi razvijamo bioreaktore, recimo, pa da pravimo svoja tkiva, pa da to bi trebalo bude trend. Trend treba da bude tehnološki, a ne kozmetološki. Modni. Mislim da trend više bi trebao ostavio da trend se priča sa dizajnerima, frizerima, ne podcenjujem nikoga, ali oni su trendi. Mi nismo trendi, mi smo doktori, tako da doktor ne bi trebao bude trendi, nego bi trebao bude normalan čovek koji pokušava da napredi to što radi. Da. I mislim da je to suština. Znači, estetska hirurgija se mnogo danas povezuje to kao da ajde nešto šta je to sad kao fancy, pa nismo, znači ne bi tako trebalo da se gleda. Trebalo bi se gleda kako da ozbiljno razviješ svoju struku, da uradiš najbolje što je moguće, a da nikako ne skrećeš u neke stvari koje su bez veze. Tako je. Jako lepo si to rekao. A kako ti vidiš budućnost vaše
nauke? Pa to si je baš dobro, sad to je toliko zaista sve već napred otišlo. Juče baš nešto smo, juče sam dugo operisao, rekao bi čovjek na izgled, obično uvećanje grudi, međutim zaista mora da se svaki detalj prilagodi kod žene, jel, da se sve postigne, da svaki rezultat bude idealan i onda kažem, sad diskutujući u tome, probajući implantate više puta da bi postigao najbolju simetriju, pa onda ne mogu da budem zadovoljan, jer znači smatram recimo da bi bilo super, ako pričamo o hirurgiji grudi, recimo da jednog dana da imamo maltene nešto, znači da skenerski uzmemo, premerimo sa svim tačkama topografskim grudni koš i da taj svaki implant bude custom made, pošaljemo fabrici da to tačno znamo kako ćemo. Znači to su neki trendovi koji bi mogli da uslede. Pa onda ima korak sledeći da sve bude od sopstvenog materijala, pa bioreaktori koji se već rade. Recimo moju ćerku nagovaram, iako ja mislim da će krenuti putem hirurgije isto, da prethodno se bavi naukom, da nauči, znači da ode da radi 2-3 godine master u Ameriku, u New York recimo, da proba da izvrši master iz bioregenerativne medicine, da radi na tkivnim reaktorima, da bi se pripremili jednog dana, znači za uzgoj delova tkiva koji će nama biti potrebni u hiruškom radu. Tako da tu je negde, znači, to dolazi jako i treba jako biti spreman. Znači, od neke ćelijske regeneracije, jer koje radimo, već do ozbiljnih regeneracija tkiva. I mislim da to treba biti budan, čitati, ne treba biti uspavani doktor koji radi stvari koje su, ili muzičar koji svira 10 pesama, nego treba da učimo dalje. Da, znači... To je moje viđenje. Dobro, znači ti posmatraš i biznis i život takav da čovjek mora da bude open mind i da prati šta se dešava. Pa mislim da je to suština. Mislim da prvo to što si rekao open mind mora da se bude i da budeš svestran, pogotovo ako si, pošto ovde i pričamo o aspektu biznisa kao lekari, ne pričamo samo o medicini. Čovjek koji vodi neku privatnu bolnicu mora da ima i neki duh preduzetnički i mora da bude open mind i treba bi da razmišlja o tome kako da se unapređuje. Tako da mislim da je to za razvoj praksi jako bitno. Dobro. A sad kad si to spomenuo, baš to hoću te pitam. Znači, ti imaš podeljene identitete i funkcije kod sebe na poslu. Ti si doktor, a ujedno si preduzetnik i glavni menadžer, prvi čovjek kompanije, kako god. Kako ti tu ulaziš u identitet? Šta misliš da je važno da bi jedna klinika opstala? Tvoja radi već duže vreme. Ti imaš poprilično stalan tim ljudi. Jeste, ja imam, znači, klinike koje su iz oblasti kardiologije, pre toga sam imao isto veliku hirušku bolnicu koju sam razvio i nije lako biti jedno i drugo, nije lako, znači zaista nije lako razvijati. Više puta sam razmišljao i bio praktično negde od strane ljudi iz biznisa ubeđivan da se opredelim samo za vođenje. Međutim, nisam to uradio iz prostog razloga što mi je nekako nedostajalo stalno ako bi ispustio jedan deo struke i onda sam ostao na 2 koloseka, ali mogu da kažem da nije lako jer to zahteva strahovitu snagu i strpljive čoveka, jako energijski i pogotovo treba imati neki svoj privatan život, znači ili možda se opredeli čovjek da nema privatan život, pa samo da radi, znači to mada čemu onda sve? Nema smisla. Tako da vama zahteva znači jednu koncentraciju da prvo primite svoje pacijente, recimo kad dođete na posao da ih prvo otpustite, pogledate sve ono što ste prethodno radili, pripremite se za ove nove i onda kad sve to završite da sednete i da analizirate posao i da napravite strategiju, proverite plaćanja, vidite kako stoje firma, šta, znači to jednostavno bez dobrog tima jako je teško, a i nadgledati sve to nije lako. Znači, treba čovjek stvarno da ima strahovitu energiju da bi to sve izgovorio. Da, a kako ti zadržavaš tvoj tim? Kako zadržavam? A kako je kod tebe stalan tim? Vidim da ti rade stalni ljudi. Pa nekako je taj, znači, uspeh postignut da tako što smo našli neku zajedničku energiju, došli do toga da delimo neke zajedničke vrednosti, da razmišljamo slično, da želimo da idemo istim putem i eto, onda se nekako... Znači, tvoj tim, tvoji zaposleni su uključeni
bukvalno u ceo proces kao da su tvoji partneri, kao da su... Pa da način da oni budu potpuno involvirani i da daju sebe tu kao da je to deo njihovog To je jako lepo. Je to praktično neki njihovog recept života. kako da firma uspe, generalno? Pa nema pravog recepta. Znači, ne postoji pravi recept i postoje naravno mnogo grešaka koje čovjek pravi, jel, i u svom poslu i faktor, znači svaki dan se to menja, biznis je i život je vrlo živa stvar i ono što ti se jedan dan čini da je fenomenalno, već sutra da može se iskrivi potpuno, jel, i da to ode u nekom drugom pravcu, ali treba birati normalne, stabilne ljude sa kojima može da se sarađuje i onda je to put, neki šansa za uspeh i za razvoj dobar, jel, i to je suština. Lepo, a reci mi, kada govoriš o budućnosti, znači spomenuo si malo pre neke stvari koje su, mene će zamisliti posle ovog podcasta da jedno čitamo tome. Kako vidiš svoj biznis, to je svoju kliniku u budućnosti? Jer ćeš raditi više na tome da ona ponudi milion nekih novih stvari ili ćeš raditi na tome da širiš na više lokacija, više gradova? Pa ne mogu da širim na više gradova, jer mislim da to, znači što se tiče plastične hirurgije, znači to ne mogu da izvedem, jednostavno, jer bi trebalo se napravi prvo neka škola, pa onda da se i odatle škole u kadrovi da ide, ali to je, mislim da je to, znači to tako ne vidim da što se tiče plastične hirurgije utemeljimo to, da dovedemo nove tehnologije, da razvijemo postojeće tehnike do maksimuma, da povučemo, meni je bilo želje da što više radimo isto stranih klijenata, da uradimo, znači da se fokusiramo na to, da postanemo centar od izvrsnosti, jel, koji pruža fenomenalne usluge i da razvijem još mladog kadra koji će to da nastavi. Znači, i da oni onda kasnije da ih usmerim da tehnološki i da finansijski to mogu da podržim, jel? Da tehnološki dovedem najbolje stvari koje bi negde integrisao s naukom. S druge strane imam kardiološke ove bolnice i tu se zaista razvijamo isto, znači imamo projekt i mi imamo osnovne, znači neke potpuno bazično kardiološke pacijente sređujemo, uključujući angiosalu i snimanje, dijagnostiku skenersku, gde bi se onda isto fokusirao recimo na neki vid daljinskog lečenja, kontrole, da možemo online pacijente koji bi imali svoje monitore i njih bi kontrolisali, to je već sad, znači to je sadašnjost, nije budućnost. I kasnije negde, znači, bi razmišljao o tome da integrišemo to sve kroz neki, ono što smo pominjali, kroz neki vid preventivne ozbiljne medicine na ozbiljnom nivou, a to je da ono što dolazi sad već da ćemo imati neki senzore koji će nam kontrolisati stanje tela, pa će to sve da bude odraz jednog opšteg zdravlja, da se to sve kontroliše, a kroz to onda i spoljašnji izgled, pa da čoveka unapređujemo u budućnosti. Tako da na taj način vidim negdje da integrišem te poslove i da unapredimo Srbina prosečnog da bude vanserijski. Da bude sa što jačim srcem i što leši. Ne mora Srbina, ali ja kažem u naše stanovnike. Pa dobro. Lepo. Ja ti želim da ti to bude baš tako kako si zamislio i sjajne si stvari podelio ovde danas sa nama. Ispričao si nam neku budućnost koju ja možda do sada nisam ni razmišljao da postoji na taj način i baš bih voleo da što više ljudi u Srbiji razvija i da se bavi naukom i svojom strukom, a i biznisom na način na koji ti to radiš. Da, mi smo jedan pametan narod i zaista ima fenomenalnih pojedinaca iz svih oblasti, gde god ih sretnemo, tu se narod razvija i to je, mislim da je perspektiva dobra. Bilo bi dobro da ljudi idu i vraćaju se, da ne samo da ne idu samo i da odu i da se vrate i da to razvijamo nekako zajedno i da Srbija bude tu na mestu gde treba da jeste na jedna ozbiljna evropska zemlja. Znaš, ti ja se poznajemo i mimo ovoga, pa delimo slične životne vrednosti. Ja želim isto tako da bude i da što više naših ljudi ode negde tamo nešto, da kažem po znacima navoda, pokupi, donese ovde, implementira, jer mi imamo stvarno mnogo potencijala, da ne sedimo samo i da kažemo toliko loših ljudi, ima ih naravno. Tako je, kao i svuda. Ne manjkamo mi s tim. Nego i mi ovde dajemo snagu zašto se brzo predajemo i kažemo, ne može ovde ništa, vidi oni su zauzeli ovo. Što da ne možemo mi? Tako je, mislim da možemo i mislim da treba da budemo tu na mestu koje nam pripada. Tako je. Hvala ti što si bio gost, hvala ti što si stvari podelio ovde sa našim gledalcima i slušalcima. Jedna lepa priča sa naučnog aspekta, osvrti na biznis.
čovjek čiji je deda začetnik plastične rekonstruktivne hirurgije u staroj Jugoslaviji, samim tim i u Srbiji. Danas to kroz oči njegovog unuka i kroz biznis, kroz njegove bolnice za plastičnu Mislim, samo na hirurgiju. kraju da dodam da bi verovatno deda bio razočaran sadašnjim stanjem, gde smo se više fokusirali na tu estetsku hirurgiju i ja ne verujem da bi bio mnogo srećan da vidi i mislim da je to suviše smo se pretegli na stranu onoga što je komercijalno malo, zato mi je želja da se negde probudimo i da vratimo tu ozbiljnu nauku. Da, što si rekao da se bavite naukom i sa nekim novim stvarima da rešavate ljudima suštinske probleme, a da ovo bude samo kao jedna ekstenzija, što kažeš, estetika. Tako je. Hvala ti još jednom. Hvala vama.